спремен. Твоя мадам Тідам є роджена спремна. Бо що си ми се так укочио? Удахни на нос і издахни на уста. Нещо ми е іспало. Како сам неспретна. Йой, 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 йой. Па кой е мен Йошу? Айде, слушай. Скини хлаче. Скини хлаче. Айде, скини хлаче нето. Тако. И удахни на нос. И издахни на уста. Herr Fleifer, Gouverneur der kroatischen Kolonie, wie geht's? Ja, ich bin hier, Herr Augenthaler. Guten Tag. Guter Wiss das mit dem Gouverneur. Sie wissen, dass ich aber nicht so früh anrufe, um mit Ihnen Witze zu machen. Das wissen Sie, oder? Nein, ich meine, ja, nein. Was höre ich da? Sie wollen neues Personal einstellen? Aha, ach, nichts. Wie ich Ihnen schon mitgeteilt habe, das Geschäft läuft solide und wir brauchen neues Personal. Das Geschäft läuft gut, das habe ich aus den Geschäftsdaten aber nicht gesehen. Ja, das ist eigentlich meine Quartalprognose für die kommende Periode. Sind Sie jetzt Wahrsager oder sind das reale Prognosen? Sie wissen, ich bin ein seriöser Partner. Ja, ein bisschen Mathe, ich habe darüber gehört. Marktanalysen haben gezeigt... Gut, Herr Fleifer. Das ist mir eigentlich scheißegal, wissen Sie. Unserem Vertrag nach tragen Sie all die Kosten und ich, wie Karl Marx so schön sagte, den Kapitalüberschuss. Na, BMT Marx, das haben Sie schon gesagt, Herr Augenthaler. Alles ist unter Kontrolle und es kann Ihnen scheißegal sein. In Ordnung. Ich gehe jetzt meine bulgarische Filiale schikanieren. Diese Balkanesen sind strohdumm. Unglaublich. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Кој е штрицал? Штрицал е. Не! Па за данас. Ма не! Надневак 8.2. Ово е најгори почеток радног дана икад. Ја мислим икад. Шта е следеће јеботе? Наезда мутираних скакаваца. Ужас. Ljubice, jesu se svi postrojili za briefing? Boli me kurač koliko stoje, nek stoje! Ali nek rade! I di mi je kava? Pa šta ako nisam rekao? Vi znate da ja pijem kavu! Ništa, pustite sad to. Ajde, dolazim. Dragi moji zaposlenici, zbog vaše jebene lijenosti, šta me gledaš koji kurac? Zbog toga što ovdje nitko ne dolazi prije 6 ujutro na posao, nitko me ne pada na pamet ostati iza 9 na večer. Što, di gledaš? Di gledaš u pizdu materi? U oči me gledaj! I ono malo što ste u firmi tih 10-12 sati od toga grob vremena drkate kurce! Ispričavam se ženskom osoblju da ne bi ispalo da sam seksista. Dakle, drkate ko šta ima? I posao normalno pati. I sad ja moram zapošljavati nove ljude i sramotit se pred njemačkim partnerom. Kurac vlasnik! Nije vlasnik! Lijepo piše u ugovoru! Većinski partner! Šta sam da praviš? Pametan kod pizdu materinu! Ma da ja njemu nisam otvoreno rekao, slušaj Dražene, ja ću ti otvoriti... Čekaj, ti si s njim na Dražen. Dobro, Dražen, direktor, kumpir, sve isto. Da ja njemu nisam u facu rekao... Da njemu nisam u lica reka, slušaj, ovako više ne ide. Imam ja ženu, imam dicu, pa ne mogu ja 24 sata dnevno biti u uredu. Čekaj, nisam znala da imam ženu i djecu. Ti si solo, tebi je lakše. Oprosti, molim te, misliš da se meni zato ostaje ovdje od jutra do sutra? Zato jesam solo jer nemam privatni život. E pa to ti govorim. Da ja njega nisam nagovorio da primi te nove ljude. O, ja sam ga isto pritiskao. Ja, pristajte kad sam mu reka. Znaš kako sam mu reka? Slušaj me, ja ću ti se razbolit. Ja ću ti uzem bolovanje do Uskrsa, pa nek ide sve u tri pičke materine. Uzmem bolovanje i onda mi ni ova jada od plaće ne ostane. I sad ovo da mi moramo biti u toj komisiji, pa to meni u opisu posla? Kad bi ja radila samo ono što je meni u opisu posla. Šta ćemo uopće ja, mislim, onako će primiti koga god on hoće. Pa da, ko da je uopće bila komisija kad smo se mi primali? A baš, evo, a tog razgovora za posao, Bože sačuvaj.
Jo, ona neka pitanja. Ja sam imala osjećaj kao da sam u zoni sumraka. Ma ja sam u principu bio cool. Ono, evo ti moje reference, hoćeš, nećeš, boli mene kurac. Znam da nisu neke reference i znam da mi fali iskustva, ali baš zato. Baš zato šta? Baš zato sam spreman učiti i raditi ko konj, od jutra do sutra ako treba. I nemam nikakvih prohtjeva. No još najbolje da u startu krenete s prohtjevima. Ne, to i kažem. Evo, dajte mi priliku da vam pokažem da se ne bojim izazova. Dragi moj, kako ono, Edi... Edi Bahat. Edi Bahat. Pa što meni briga, jel se vi bojite izazova ili ne? Evo recimo, ti si toreador. Dobro, toreador. I ne bojiš se bika, jel? Ne bojim se bika. E, ti se bika ne bojiš, ali ako ne znaš kako s njim, propiknut će te mrcina. Iskrvarit ćeš mi tu nasred firme. I što imam od toga? Samo za čistit. Ali neću. Neću iskrvarit. Ja posao znam. Razumijem se sve to, u komercijalu, u analizu, u sve. Evo, neću vam iskrvarit, čas na riječ. Komunikativna sam, otvorena, mogu se lako uklopiti u kolektiv. Joj, dušo, draga, pa nisu ti ovo ženidbeni oglasi. Molim? Firma treba računovotkinju, zato mi ne trebaš biti komunikativan. Aha. Kako ćeš zbrajat, dijelit i oduzimat i uste vremena prdat? Na šta će to ličit? Ne, nisam ja mislila... U koji boži kolektiv bi se vi uklapala? U cijeloj firmi samo ja i tajnica. Aha. A njoj ću dati otkaz jer... Ma nije bitno zašto. Dakle, nemate se vi s kim uklapat. Vi meni morate vodit knjige da me financijska ne naguzi. Da bude sve po PS-u. Pa hoću da svršim u zatvoru zbog vas. Nisam... Jo, gle nju, ma ne... Nisam mislila da ćete u... Nemojte plakat. Dušo, draga, ja vam samo govorim kako se radi posao ovdje. Dobro. Čekajte, imam tu maramice. Jebi ga, bile su ovdje. Sad ti je jasno zašto ću tajnici dati otkaz. 150 godina radnog staža, jebi maramica u firmi, nemoj staži! Ne trebate plakat. Da sam ja znala koji je on papak zapravo. A znam. Čekaj, ove kamere, je li to tonski? Ti će ti biti tonske nazvane kamere, šta ti je? Dok god izgledaš korporativno, optimistično, može ti ga posakat. Ne kužim zašto ih baš stavio u kuhinju, mislim, da vidi ko krade šećer, ne znam. Ja isto ne razumijem tu paranoju, jebate, 10 ih je postavio. Kada smo KGB, ono, ne razumijem. Jadni ovi koji će doći u firmu. Evo, pa njih mi je žao jer ne znaju uopće u koje sranje ulaze. Ma šta, jadni, njih treba sjebati u startu. Zapravo je dobro da smo u toj komisiji. Zašto? Šta zašto? Pa treba ih odmah staviti na mjesto. Možemo mi biti dobri. Mislim, dobri. Korektan odnos, jel? Ne. A moraš znati ti je mjesto, pička ti, materina, gušterska. Jučer si došao u firmu, a već misliš da si najpametniji, razumiješ? Da, jasno, da. Ali, jasno ti... Joj, pao mi je šećer. Jesi dobro? Hoćeš vode ili nešto? Ne. Pala mi je vrećica smeđeg šećera na pod. Dođi, dođi, brzo. Jebika, šta je sigurno? Htio sam ti reći da je majstor malo namjestio natječaj. Ne razumijem. Neće nama niko dolaziti ovdje solit pamet. Ko će doći? Pa nekakvi papci bez iskustva. A kak direktor skuži da nešto štira? A šta će skuži bolje njega kurac? Njemu je samo bitno da dođe neko ko će raditi za šta manje para. A ti na tom intervju, ako vidiš da se neko preserava, bahati, odmah ga sreži onako u startu. Ljubice, gdje su nam ljudi? Ljudi? Kandidati za posao, da. A, to, niš, ovi dvoje tu. Što, samo to? Ne, bio je još jedan, ali sam ga potjerala. Potjerali ste čovjeka.
Pa da. Mislim, bio onak bezobrazan, ono neviđeno. Znate one spike kao nervozno gleda na Čukicu, prešetava se gore dolje, ono, čak pita frajer kao bude to skoro. Mislim, halo, keep it real, burac. Dobro. Keep it real. Dobro, ajde, dajte, pustimo to. Dobar dan, dobrodošli. Vi ste za posao... Ja sam za direktoricu marketinga. Da, dobro, piše direktorica, ali to je zapravo tako. Kako? Firma je tako mala da će direktor marketinga biti sam svoj zaposlenik. Ne znam, jel me pratite? Nemate drugih ljudi u marketingu? Da, nema. Znači, ko je za marketing, taj će sve sam. Ali to i dalje znači da sam ja rukovodeći kadar. Nominalno, da, ali... Mislim, pitam zato što to utječe na razinu plaće. Da, dobro, ajde. Polako, prvo da vidimo, vi ste isto za marketing ili... Bože, sačuvaj, ne. Ja sam IT-evac. A, iz onog filma. Molim? IT s vanzemaljcem. Halo, film. Dobio ime po bendu, tam gdje je Vana pjevala kad je bila mlada. Jesi ti, kad si stavljala ovaj pirs u obrvu, pogodila neki centar u mozgu, ali baš... ono, bitan. Kak centar može biti? Kaj ovaj brije? Dobro, dajte, pustimo sad te filmove. Ljubice, gdje su Edo i Edi. Ova Renata? Kazam, valjda tu negdje, mislim. Vrijem da sam ih vidjela ujutro kad su dolazili. Pa budući da vam je stol drito na ulazu, nadam se da ste ih bar tad vidjeli. Evo, strpite se još sekundu, sad ćemo samo da nađemo. Da, okupimo komisiju, pa ćemo vas zvati. Ko je bio prvi? Gospođa. Gospodična. Ha, šatro. Molim? Pa jeste rekli da ste Varga Kapetanović, mislim, tu sam zapisala. Dobro, i? Pa niš, ono, mislim, sve pet. Sve pet. Ajde ti meni zamuti još 11. Koliko je sati uopće? Mogli bi mi nešto i radit. Da, nema biš treberica. Neće posao nigdje. O, dobro jutro, direktore! Vraga jutro, ljudi, 10 je prošlo, ti ste vi? Evo, taman još jedan briefing s nogom i tu. Znam, ali imamo razgovor s kandidatima. Jučer sam vas molio da u 10 budete spremni. Pa, spremni smo mi. Ma znam, ali... Nego, baš komentiramo, ovaj nestanak. Malo nas to brine. Nestanak? Jo da, ja sam isto lud oko toga. Jel da? Mislim da je dotle došlo, da kamere u toalet moram postavljati. U toalet? Zašto u toalet? Kako zašto? Pa iz toaleta ga kradu, valjda, ne? Vi pričate o... O WC papiru, o čemu drugom? Ne. Mi pričamo o nestanku pošiljke. Kakve pošiljke? Njemci su poslali robu, jutro se stigla, ali jedna kutija fali. A ja mislim da su u toj kutiji bile one kamere, one male, kao špijunske, one... Pa, valjda su zaboravili poslati. A, ne, na dostavnici je roba upisana. I na njihovoj listi isto, tako da... Pa dobro, kako je onda moguće da fali? Ko je preuzeo robu? Pa, mislim da ste vi. Obično ste prvi tu ujutro. Ma kakvi, ni vidio, ne. Pa, valjda je Ljubica. Ajme, meni ona nikad ne provjerava popis. Da, ona samo kaže, spustite to tu u kut. Sad je frajeris, dosta je to sigurno skužija. I onda kad je vidio da mu glupača preuzima robu, samo je maznija kutio. No, možda, ali kolega Bahat, ovo glupača ne koristimo u firmi. Znam, ali stvarno, evo šta ćemo s tom tukom? Dobro, a što vi predlažate, Bahat? Da opet tražim novu tajnicu? Osma tajnica u godinu dana. Ovi na burzi me zajebavaju da sam masovni ubojica i šta ti ga ja znam. Oni zajebavaju? Pa onda nek pošaljem neku normalnu. Ma rekao sam vam, nema tu sreće. Neću na to gubit vrijeme i živce. Dobro, ne morate vikat odmah. Nisam... Dajte idemo, kandidati čekaju. A ovo s robom to ćemo nekako pravdati, jel da? A nešto ćemo smuljati, da. Kako mogu doprinositi firmi? Pa, tako što ću pošteno, iskreno i odano raditi svoj posao. Jel vam ovaj intervju prigoda za zajebanciju? Kolega Bahat. Pardon, za šalu, za zeku peku. Ne, zašto? Pošten, iskren, odan. Ajde, ako smo dica, nismo mali. To je ono iz Pionir. Nego šta? A ne, pa to sam slučajno. Ne, nisam uopće mislio... P, I, O, a šta je Nir? Ne, za... Nemam pojma, pa vidite da sam 91. Šta 91. godište?
Pa piše vam. Stvarno piše. Rej Radišan. Gledamo u vas ili u kameru? Možete, da. Komunikativna sam, otvorena, mogu se uklopiti u svaki kolektiv. Joj, Isuse Bože, evo još jedno. Molim? Direktor, hoće reći da vam ovo nisu ženidbeni oglasi, znate? Dajte, kolegice, polako, ja ću. Sve to što ste nabrojali, to su važne stavke, ali recite kako stojite s iskustvom. Ovdje piše... To je sve točno. To tu što piše, to je sve točno. Da, točnost podataka se podrazumijeva, jel? Dobro, samo sam htjela reći dajte da... Dajte mi pojasnite, ovo ste mailovima spemali firme, dajte nam novca ili ste vodili neke ozbiljne kampanje i tome slično? Bravo, evo, baš sam to ja htio pitati. Ne, baš sam radila to što piše, dakle sve razine komunikacije sa klijentima, supervizija, copywritinga, account management, pripreme preko gantograma, dakle sve. IPI, implementacija DOS-a, WNB-a, KKTL-a i ostalih aplikacija, inženjering operativnih sustava... Dobro, pustite te kratice, nego hoćete vi nama znat skrekat softvere i skinut porni, ove filmove? Dajte kolega bahat, molim vas. Ne znam šta. Evo ja imam pitanje. Recite, Manojlović, evo što bi vi za sebe rekli i koje su vaše tri najvažnije osobine? Osobine, ono, kao... Da, osobine, evo, prve tri koje vam padnu na pamet. Pa, rekao bih, Hrvat. Katolik. Nepušač. A koji nivo plaće očekujete? Pa, recite mi vi nekakve gabarite unutar kojih se mogu kretati, pa... Vidite, firma je još u razvojnoj fazi, ali imamo strašan upside. Znači, sad ne mogu očekivati neku veću cifru. Ali u budućnosti da. Da. Mislim, veću od ove. Koje? A još nijedne, dok ne odlučim jeste li vi prava osoba za taj posao ili ne. Dobro, Ništa, onda... Vi ćete se onda javiti, pretpostavljam. Da, vrlo brzo, ali da vas sad nalažem. Da, ne. Kužim. Ugodan dan. Ženja. Ženja. Bahat, gdje ćete vi, doma? Ne, recite samo što treba. Pa ne, nismo stigli prokomentirati ovo danas. Ove kandidate? E. A dobro, malo je, mali je uzorak pa. A znam jebem mater, ja se isto čudim. Mislim, 5 dana je otvoren natječaj, dvoje ih dođe. Makar nisu loši. Ne, ova mala je meni skroz uzorak. Da, evo Renate. Renata! Ja sam rekla da moram danas ići ranije, zbog zubara. Da, jasno, nema problema, nego dajte dođite samo minutu da vas pitam ovo o intervjuima. Kako se to vama čini? A šta, znam, ovaj kompjuteraš, to vi bolje kužite. Meni je malo autističan. Ne, ali kuži strašno, ja točno vidim. Tu treba biti jako oprezan. Mali je nevjerodostojan. Kako to mislite? Mislim, nije mene briga ko si i šta si. Ali ne možeš ti meni sa žutim zubima, sa žutim između prstiju, sa sotonističkom majicom ispod košulje prodava priču da si Hrvat, katolik i ne pušač Manojloviću. Pa dobro, to je malo neuvjerljivo. Ipak, pa dođite vi na razgovor za posao i recite da ste Srbin, ateist i pušač. Mislim... A ova cura za marketing? A šta ja znam, onako, dvojka. Ma šta dvojka? Mano su bar trojke, ali nosila je sa kopa, onda to krivo strši, ali iskusno... Ti si sama pričaš. Ne, pa posao se može naučit, ali s onakvim tijelom se moraš roditi, jel da? Da, mi dečki to uvijek malo škicnemo. Nego, šalu na stranu. Renato, oprosti, ja vas moram pitati. Unaprijed se ispričavam, znam da je nezgodno, ali ta vaša taška malo je... Ne
na puhana? Da, debela. Mislim, a stalno nam nestaje WC papir, pa sad nemojte se ljutiti, ali ja moram pitat. Vi hoćete reći da ja iznosim WC papir iz firme? Ma ne kažem, nego, pa, mislim, netko to radi, razumijete? Da, mislim, stvarno. Da, dobro, ako niste, vi ne trebate se ljutiti. Evo, hoćete da istresem van sve? Ma evo, ne, nema problema. Ne, ali gledaj, krica treba naći. Ja isto idem obaviti i onda pofali, nije ugodno. A jel? Pa možda je WC papir u tvojoj torbi. Smanji doživlja, Renata, evo tamo sam išao pokazati, evo vidite. Eto vidite, kratka provjera i gotovo. Pa ne treba od toga raditi nikakav problem. Ma mislim... Ne mogu kamere u kabine postavljati. Idu nadzorne kamere ravno u kabinu, u školjku! I to takve da nećete ni znat da vas snimaju. Evo, vidi. Vid kolicnicu, vid! U šupak da vam ih stavim, nećete znat! WC papir kradete, pa kako vas nije sramota? Ako ga fizički niste ukrali, skrivate krivca, pa mislite da ne znam. Šta? Šta? Ukrao što? Ovo? Ma nemoj! Pa to je moja rota! Ako se meni digne! Da posudim pošiljku od Švaba, da razbijem lanac lopovluka, ja ću ju posudit! Ja sam ovdje i vlasnik, i direktor, i majka, i otac, i ajatolah, i Franjo Tuđman! Pa postavio sam, dao sam postaviti tamo gdje se ruke peru, vidjeli ste, ali opet neko prošverca. Ne znam, valjda sakrije u torbu, koji kurac. Mi smo tamo non stop bez papira. Ne, apsolutno. Ovo je za naše dobro. Razumijem, ali pretres, pa ko da sam zadnja... Evo, ispričavam se do poda, ja stvarno više nisam znao kako da... Dobro, nema veze, zaboravite. Ali, velite, kandidati su u redu. Ne velim, meni su srednje žalost zapravo. Meni je ona okej, ali mali mi je ono bar. Pa ima ti i on, sise. Nisi vidio kako mu sve visi. Laku noć. Dođenja. Primit ću ih vama za inat. Vama za inat! Vi ste se, gospodo drago, ufurali da ste nezamjenjivi. Pa ko da ja ne vidim da s našim natječajem nešto nije bilo u redu? Pa natječaj poželjan, da jebate šta poželjan, najpoželjniji, a u zemlji 3 milijuna nezaposlenih, a da 2 kandidata dođu! Kajlate me! Pa vidim da me kajlate, majku vam vašu! Sami ste sebe zajebali! O, ja ću to dvoje imbecila primit! Pa da je... Todorić došao pitat za posao, njega bi primio! Pa primio bi ga, pička mu materina! Šta se smiješ? Evo stvarno jedan svečan dan za našu kompaniju. Našli smo obitelji, ako tako mogu reći, pridružili 2 važna člana. Čestitam. Čestitamo. Dobrodošli. Hvala. Jupi. Vi znate da u našoj firmi iz dana u dan napredujemo zahvaljujući našem brain trustu, working etici i team spiritu. I zato apeliram na vas, starosjedioce, da budete našim novim kolegama maksimalno na raspolaganju. Apsolutno. Evo, ja kao jedan stariji, iskusniji kolega, ja se nadam da ćete vi pokazati jedan konstruktivni posluh, jedan open mind cijeloj situaciji, i da će tako sve puno brže biti... Baš sam to krenuo govoriti. Znači da ih uvedete u posao... Ako bi ja mogla samo evo nadodati, pa mi smo ovdje u firmi, rekao je direktor, jedna velika obitelj i ovdje se jako gleda na odnos prema kolegama. Baš sam to htio reći. Znači njeguje se jedno zajedništvo, međusobno uvažavanje... Dobro, prije svega mora neka hijerarhija postoje. Je, ali na prijateljskoj razini. Ovo prijateljski uzmite sa zadrškom. Dobro, bravo Renata, bravo Edi. Hvala vam što ste me dopunili. E, sad, još nešto. Nažalost, vi znate da je u poslu kao i u životu netko novi dolazi, netko stari odlazi. Ko odlazi? Da, nisam vam stigao reći, ali sada kad smo svi na okupu, mislim da je dobra prilika da se oprostimo s jednom našom dugogodišnjom djelatnicom. Što si napravila? Milka!
Milka! Milka, možete molim vas sekundu doći? Evo, to je naša Milka. Ona je s nama ovdje od samoga početka. Vi novi ne znate, ali Milka je naša djelatnica na održavanju, jel? Teta čistačica. Stvarno nam idete, Milkica? Da, odlučila ići dalje u nove poslovne izazove, a ja joj u ime cijele firme želim puno sreće i uspjeha u daljem radu. Dobila sam otkaz, jer voda sam krala toaletni papir. Dobro, ne trebamo sad ići u detalje, Milka. Što je bilo, bilo je. Svi griješimo, ha, Bože moj. Ali ja nisam niš ukrala. Majke mi preko groba. Dajte mi, molim vas. Na križ se kunem. Milka, to smo raspravili. Nemojmo sad, molim vas. Sam hoću da se zna, u životu tuđe nisam uzela. A kamoli tariguz? Milka, molim vas, nemojte da sad vadim dokaze pred svima. Dajte da se rastanemo ko ljudi. Oprostite, ja vam više ne budem smetala. Bravo, Milka. Hvala puno. Sam hoću da se zna da nisam krala. Bog mi je svjedok. Dobro, hvala. Hvala, Milka. Doviđenja, sretno. Bog je svjedok, a meni nadzorna kamera. Joj, ma užas. Teško se živi, Aldi, baš WC papir, mislim. Stvarno. A ja, baš da ću. Dobro, da je bar bila poštena i rekla, jesam, ukrala sam, žao mi je, pa skinuo bi je 3-4 plaće i gotovo, ajmo dalje. A neću ona priznat mi za živu glavu. Da kuže ona da ja sve imam na vrpci, pa ne može ona to tu. A fakat je baba u banani. Dobro, ajde, idemo mi na veselije teme. Morana, Ivor, kao što ste čuli od mene i od kolega, u našoj kompaniji cijeni se what? Šta? Da. Work, honesty, attitude, team. Dakle, sve možete pitat, ništa nije tabu tema, tu smo jedni za druge. Svaka čast. To stvarno čovjeka može motivirati za rad. Da, i plaća isto. Da, evo sad baš kad je kolega spomenuo tu plaću, a rekli ste da možemo sve pitati. Da, kolegice, meni poslovna etika nalaže da o plaći razgovaram u četiri oka, ako se slažete. Naravno. Ja bi još pitao samo u vezi radnog vremena. Prvi dan, a vi već o radnom vremenu. Pa ako nije tabu tema. Ne, ma daleko od toga. Nego, dajte, stanite tamo da vas uslikamo za dokumentaciju. Uslikat za što? Ma da, ne znam, meni isto, misliš, to će im za prijavu slike. Ali evo, Ljubica kaže da treba, a ona ima to u papirima što treba poslat, tako da. Ono za papire, jel? Da, sve tu. Evo, vidite da treba. Pa mislim, mi smo trebali. Da, samo što ove godine treba jedna u donjem rublju, je li tako, direktore? Što se vi bunite, pa vi bar imate što za pokazat. Mora napusti, pa on ti je pas koji laje ne grize. Tako je mene prva tri mjeseca. A dajte, kolega Baha, što će mora namisliti da je tu došla među Balkance, što li? Meni da leti s tom spikom. Lancirala bi mu odjeb samo takav. A šta se ti javljaš, sirota? Pa o ženama pričamo ovdje. Dobro, ajde, dajte. Možete zajedno stati pa ću vas ja u Photoshopu razrezat. Aha. Ma užas, jebote, sve pacijent do pacijenta, čovječe. A direktor? Katastrofa. E, ali kuži informatiku za jebani igrače. A nije bitno, važno da si ti sad situiran, da imamo bazu. E, kaj se toga tiče, Buras, tu su serveri, tu su grafičke. E, čim se malo snađem, krećnem slagati IP adrese, proksije i... To, majstore! Tak da, neko ide. Ej, ti. Gdje se snalaziš? Jel rade te mašine? Da, ono, kanta je zver, samo takva. A jesi već dobija prvi radni zadatak? Da, rekao mi je da konfiguriram sajt od firme za početak. Ja sam te došao samo upozorit, prijateljski jasno. Upozorit, kaj? Gledaj, ti si mlad, jel da? Tako piše.
Tebi je ovo vjerojatno šta, neki prvi posao u ovako velikoj firmi. Pa, u principu... Da. A naš direktor, mislim, on zna posao, stvorio ovu firmu nišćega. Ali malo je mekan. Kao ono, u kom smislu? Pa u smislu neke discipline. E sad, Renata i ja, mi smo profići, nama, hvala Bogu, policijska pratnja ne treba. Ali ti mora nas te novi, razumiš? Ne baš. Šta ne razumiš? Ovo je ozbiljna firma s ozbiljnim partnerima, nije ovo neki šta ti ga ja znam, sajt ili neka, ne daj Bože, udruga. Nije ti ovo neki high life gdje pola sata dnevno radiš, a onda ostatak dana drkaš kurac na video igrice. Ovdje ako ne ferca, nema te opcije. Ima da ferca, razumiš? Pa dobro, evo, ferca će, mislim, šta sad? Ma nemoj ti meni šta sad. Ako vidim da nisi maksimalno ozbiljan... Ja, dobro, čovječe, nisam još krenuo radit ono, već me jašeš, mislim, ne kužim. Daj, pa, mislim... Ozbilji se, ja ti govorim za tvoje dobro. Pa malo ti je nastup. Boli tebe kurac za moj nastup, čuješ? Dobro, hajde, daj se skuliraj, burac, čovječe. Mislim, znamo se jedan dan i već si došao ovdje urlat na mene. Neće mislim. Mi dobro, neće mi dobro. Pa ni neće, ako ovak misliš razgovarat sa mnom, ne kužim je. Pa počni kužit. Ja sam tu na tvojoj strani. Okej, dobro, sve pet. Od mene ćeš dobiti i savjet. Pomoć. I kurvo ću ti nabaviti ako treba. Samo moram vidjeti da to zaslužuješ. Moram vidjeti da si radnik. Dobro, vidjet ćeš. Osim ove kurve, to me stvarno... Nemoj se ti ljutiš da sam ja ovako malo oštar u startu. A znaš da nije bolje da ti tako sve saspem u facu, nego da te kasnije onako vreban čekam da zajebeš i onda te cinkam, jel da? Da, ne, to svaka čast. Ajde. Samo ti fino radi. Ja sam tu, ako ništa ne treba. Biće to dobro. Ne, mama, honorarno. Baš pravi posao. Da, s plaćom i sve. Plaćaju sve, poreze, doprinose, mirovinsko, sve. Ne, nisam ih odmah mama pitala prvi dan, ne. Neće me mama niko smuljat. Zašto ti odmah, ali... O, moram ići, ajde. Slobodno! Ma koga? Ima. Možda neko novi. A ti ideš? Od zore sam tu, tako da stvarno dosta više. To sam te baš htjela pitat. Radno vrijeme i to? Klasika. Kao 8 sati, ali... Dobro. Mačku o rep. Što, ostajete dulje? Mislim, radi posla, ne, ali... Direktor zna srat malo ako vidi baš da ideš na vrijeme. Tako da reci djeci da te vide sad i ko zna kad. Dobro, ali ti već ideš. A mislim, kada ti ja pričam, pa i sama znaš kak rade male hrvatske firme, ne? Da, svašta sam ja već vidjela. Dušu, draga, nisi ti još ništa vidjela. Alo, neću te odmah prvi dan. Ne, daj, reci odmah da se znam pripremit. U principu je okej, ali ima nekih... Kad ti nekom kažeš da si sam plaćaš doprinose, još iz neto plaće... Ma, daj. A čuj, kakva nam je država, dobro je da i to možeš, ne? Da. E, ali nije sve tak crno. Evo, prošli tjedan smo izborili da nam ostanu automobili. Kaj? Kako misliš da vam ostanu? Došla na neku mornarsku ideju, direktor, ne, da mi svoje aute tu ostavimo. Praktički da su od firme. Jer se tu se puno vozi dostava. Au, pičku. Pa onda idem strame. Ne, ali riješili smo to. Rekli smo, nema šanse i ja sam rekla i onda je odustao je. Moram ići. Dobro. Mah, u nadzornu kameru. Pa, direktore. Nisam ni skužila. A ne, ne moraš se brinut, nije tonska. Nije tonska! Tako da kad se navikneš, zaboraviš da je tu. Sam nemoj drkat za kompom. Ja ne radim to. Kaj vi tu u firmi kao... još jednom dobrodošla i vidimo se sutra, ne? Da. Može. Ajde.
Ajde, dajte, please, ekipa, nemojte se razvlačiti, ono, ajde, idemo da mogu zaključati. Kaj misliš da smo do sad za svoj guštrmbali? Svaki jebeni dan po mraku idem doma. A kaj, ti živiš daleko? Ma ne, tu iza ugla, mislim. Sve jedno, uopće nije ugodno. Ko bi tebe siloval, čovječe, takav očenik ne postoji. Ti si fakat moron. A vi ste ono fakat mala deca. Papa, mama. Stani, tu ima da mirno staješ. Kamo ideš? Kamo ideš? Stani mirno, pičko, čelava. Tu ima da stojiš mirno dok ti muda ne otpadnu. Misliš ako znaš klikat mišem da si uhvatio Boga za bradu? Ti imaš obraza pita za radno vrijeme, ej! Pa motorkom ću te prepilit, pa nek te odrobijam kad si idiot! Pizda ti se zgadila. A ti šta buljiš? Šta buljiš, krvetino jedna? Da, gdje ste kad ti govorim, pičko? Ima da stojiš ovdje mirno i da mi ne radiš scene. Šta hoćeš od mene, kravo? Hoćeš keš u ruke možda? A ti? Šta se smješkaš? Šta se smješka, ti si računovodkinja, jebem te! Šta je, kakav bruto, kakav neto? I što vi serete o doprinosima. Valjda znaš, ako ti dam x novaca i od toga plaćaš doprinose, da je to bruto, kakav neto. Šta hoćeš ti, kravetino, tu budi. Šta se klimaš, kravo? To što ti misliš da je neto, to si ti svom psihijatru pričaj. Šta se smješkaš? Što se smješkaš? I onako kasnite s tim doprinosima. Šta buljiš ti u strop, pičko? Šta ti je? Šta je? Šta me gledaš? Pusti ruke dok ti govorim! Kasnite s tim, pa mene porezna zajebava onda, jel da? Nek mene ganjaju zbog vaših obaveza! Je, pa to je najlakše. Bolje da se ne zajebavate sa mnom. Jer ja vidim sve. Sve znam! Ja sam i big brother, i big father, i big kurac, i big palac, jebova sorvel! Nećete ni prdnut u ovoj firmi, a da ja ne znam! Šta je bahat? Šta je? Kako je to bahato puštanje vode? Pa jesi ti normalan? Pet puta za jedno sranje, k'o da je voda besplatna. Pička ti materina! Šta jedeš, govna? Pa šta sereš tolke kapitalce? Cvikaj, cvikaj malo, pa će proći s prve! Brabunke hoću vidjet, brabunke. O jebote, usrču se u pičku materinu. Idem, a vi da se niko nije mako. Tu stojite. Tu mirno stojite, jer sve vidim, sve vidim, sve znam! Sve znam! Ojebote, koji broj. Ozi. Ušto sam radio u peću materinu. Pa nemoj me zajebavati da nema! Kako? Kako?